Gospodine Mančić, evo nas ovde ispred tehničke škole. Vidimo da se ovde radi ili trenutno ono što ja mogu da vidim, to je ne vidim radnike, ali vidim da je dosta toga iskopano. Moje pitanje je generalno kako napreduju radovi i dokle smo u ovom trenutku stigli. Ovako, to ste u pravu, trenutno je zastoj. Taj zastoj je iz objektivnih i subjektivnih razloga, da kažem. Vremenski uslovi, poznato vam je kakvi su bili. Ovo su radovi koji se izvode, takozvani zemljani radovi, znači u zemlji. Tu dolazi do obrušavanja rova, do sličnih nekih neprijatnih situacija koje su uslovile prekid radova. Sa druge strane, ovde imamo jednu situaciju koja se pojavila neočekivano, što je razumljivo kad su u pitanju zemljani radovi. Nažalost, nemamo tu ustaljenu infrastrukturu podzemnu snimljeno kako valja. Sada se to snima, međutim, ranije to već nije bila obaveza, tako da smo naišli tu na niz tih prepreka koje mi moramo da rešimo. Najveći problem je vodovodna azbestna cev, koja se jednom dužinom 60 metara po našoj proceni pruža dužinom rova. Ta cev, kažem, verovatno iz vodovoda nismo imali tačno, nismo znali, mi smo dobili uslove iz vodovoda gde je ona ucrtana na kolovozu, međutim ja ne želim ni da ih napadam, jer i mi smo u situaciji sa našim starim toplovodima preko 30-40 godina da nemamo snimljene vodove. S obzirom da mi sve to radimo za grad, trudimo se zajedno sa vodovodom da to rešimo na najbolji mogući način, da se praktično i te azbestne ceve zamene novim PVC cevima, što je i akcija zamenjivanja tih cevi. Da. Taj problem je sada na nivou lokalne samouprave, koja je praktično lokalna samouprava osnivač i nas i javno preduzeće vodovod i kanalizacija, i u toku je rešavanje tog problema. Dobro, vi ste zastali, dokle, u kojoj meri će to dinamiku da ugrozi ukoliko se u narednih nekoliko dana ne reši? Ugovor neće ugroziti globalno gledano, s obzirom da je to jedan, sekcija 1 je faza 1 u rešavanju kompletne toplifikacije naselja centrala. Mi posle toga imamo iduće godine, kao što smo već jednom naglasili, zamenu postojećih cevi u kanalima kroz ovo naselje ovde što vidite iza mene, tako da je i jedna sekcija i ta sekcija 2 su u kontinuitetu rešenje kompletne toplifikacije. Međutim, interno gledano, nije prijatna situacija kad izvođači radova stanu, znate i sami da to iziskuje određene troškove, jer ipak to je nešto što je viša sila sa aspekta investitora. Normalno izvođače radova to ne interesuje. Znači, to je jedna situacija koja je neprijatna trenutno. Mi smo nastavili juče sa iskopom do zadnje priključne šahte. Sutra očekujem da dođe geometar, tako je dogovoreno, da sada izvrši geodetsko snimanje svih tih podzemnih instalacija, ne samo vodovoda. Nije samo vodovod problem. Tu su se pojavile kanalizacije, kablovnice, koje takođe nisu ucrtane. To su priključne kanalizacije za ove objekte i jedne i druge škole i tamo sale ove fiskulturne. Tehničke rešenje sigurno će morati da se nađe. Nažalost, ono će biti skuplje, ali šta je tu? Dokle, evo ovako, baš da kažemo, dokle Piroćanci znaju šta je gde? Dokle ide ovaj toplovod? Gde se završava? Ovaj toplovod je u okviru strateškog plana toplane. Tim strateškim planom toplane je predviđena toplifikacija ovog grada Pirota, s obzirom na nivo stanovnika i površine koju zauzima, grejanje, toplo dalekovodno grejanje iz jednog centra, znači iz energane Senja, koja je, kao što znate, već završena, po kapacitetu može da prihvati sve ove potrošače iz ostalih kotlarnica, i u okviru tog strateškog plana je isključenje ove kotlarnice Senja koja je... I dok li ide ova? Ova sekcija 1 ide do šahte, koja je koliko odavde, evo da pokažem. 120 metara otprilike odavde. U toj šahti će biti izvršeno prevezivanje praktično na jedan deo postojeće mreže koja je takođe urađena sa prezelenim cevima. Drugi deo, ovde baš gde stojimo, nekih 30 metara dalje, pravimo priključak za ove sve objekte koji će biti direktno priključeni na Senjak, a ne iz kotlarnice centrala kao što je do sada, čime ćemo dobiti i u efikasnošću, znači rada,
u efikasnosti rada ovog toplovoda i tehnički je pametnije rešenje. I centrala će se ugasiti? Centrala se gasi po planu, ako se plan znači, ispuni u potpunosti, ne ove grejne sezone, već naredne grejne sezone, s obzirom da su radovi predviđeni na izgradnji ovog toplovoda, rekonstrukcije toplovoda što sledi sekcija 2 u idućoj van grejnoj sezoni. Ujedno to je vezano i sa postanicama. Mi, sam toplovod je deo kompletnog sistema. Mi smo kroz KFE4 program konkurisali, nama je investicionim planom odobrena je zamena postanica postojećih, neadekvatnih, novim, tako da kada se sve to kompletira, a to je predviđeno isto za iduću godinu, moćemo da kažemo da smo ugasili kotlarnicu centrala, što će biti jedan veliki uspeh. I za ekologiju takođe veoma značajno. Za ekologiju nemerljivo, što se tiče, to smo i jednom razgovarali, to se ne meri parama, to je nešto... To se meri zdravljem. Ja lično mogu da potvrdim, ja sam živeo dosta dugo u ovom naselju, ipak makoliko naša merenja su u redu. Filteri i ostalo. Što se tiče ekologije, evo imam na stolu zadnja merenja pred kraj grejne sezone, međutim, ipak je to nešto što ugrožava i zdravlje ljudi, tako da ćemo tu dobiti stvarno jedan efekat koji je izuzetno značajan.